Na graničnom prelazu Šid drugog vikenda augusta beleži se nešto veća gužva. Na terminalima za putnička vozila zadržavanje su do 45 minuta prilikom izlaska iz Srbije, a isto toliko čekaju i vozila na ulazak u našu zemlju. Kada je reč o teretnom saobraćaju, kamioni se ne zadržavaju dugo, čekanja su do 15 minuta. Pripadnici granične policije i carine izlažu napore kako bi ubrzali prelazak vozila i trenutno su otvorena dva putnička terminala. Kao što možete videti, iza mene formirana je duga kolona automobila, a mi smo iskoristili priliku da sa putnicima kratko porazgovaramo. Koliko dugo čekate ovde u koloni? Nema, 15-20 minuta. Da, eto tako. Mislite da je to prihvatljivo? Pa šta da radimo? Ako hoću da pređem, ako hoću da putujem, to je to. Već je na pola sata sigurno. Odlazite, vraćate se kući ili... Idemo na neki odmor, poslovni, što bi se rekla, eto, tako. Da li vas čeka dugi put? Pa dugi put, s obzirom da je na Bajakovu još veća gužva, ovde ekstra. Ovaj granični prelaz ste izabrali zato što je manja gužva ili... Tako je, zato što je manja gužva, gledali smo kamere javne, pa smo videli da je na glavnom prelazu mnogo veći za gužva, pa smo prešli ovde. Na graničnom prelazu Batrovci naša kamera snimila je kilometrima dugu kolonu putnika koji se vraćaju sa godišnjeg odmora u zemlje Evropske unije. Otvoreni su svi putnički terminali, a zadržavanja za izlazak iz Srbije su 90 i više minuta. Oni koji ulaze u Srbiju na graničnom prelazu Batrovci zadržavaju se oko 45 minuta. U svakom slučaju, putnicima se preporučuje da pre polaska na put provere stanje na graničnim prelazima putem kamera granične policije i Automoto Saveza Srbije. Oni koji jesu u koloni, njima preostaje samo da budu strpljivi i čekaju svoj prelazak preko graničnog prelaza. Kao dobra okolnost navela bih dnevnu temperaturu oko 25 podeoka, što je prihvatljivo za putovanje.